Evo 2 na sat. Kiša je. Ono što sam obećao. Ono zašto sam dao reč. Ispunit ću i danas. 6. put. Kad budem sišao dole, kazat ću vam ono što želim. Ono što želim da poručam. Inače, ponovo radi hidroelektrana. Evo, pogledajte bujicu. Evo je. Kamera snima. Neka snima je mi vidi. To je to. Pogledajte koliko je voda tamo. To ide pravo ovdje. Vode je sunce za sunje baza tu. Ono da tačno 12 voz prolazi. Sad je sve baš onako. Kao onog dana kad se vode to dalje. Možda čak i bila dubja. Sve to što su bacili ono sveće. Sad je bilo 6. To je silina voda.